Este. Haide, haide, stamă-te. Dobar dan. Slabo vidim. Ništa, ništa, pa šta? Slabo vidim. Pa što ne učinu? Pa nosa mi, ali... Evo ga ovdje, u crvene majke, ovaj crvi za nas. Uljma. Kadeti Uljme. To je ona zastava Liverpool. A, to je danas slavlje. Slavlje je ovi navijači Liverpoola. Skup u stvari. Skup navijači Liverpoola. Liverpoola, engleska Liverpoola. Iz cijelog regiona dolaze. Makedonija, Slovenija, Hrvatska, Bosna. Da, pa tako su reklamirali na ovom, na Instagramu. Daj! Ispod drveta. Džero jače, Džero. Dobro je, dobro. Pazi! Bravo. Da je zalomio i krenuo da napred, ovaj bi propizio sam tako. Pa ja nema šansa ovo da držim, 40 minuta će mi otpadne ruka. Ajde, Neno, ajde. Evo Nidža. Dobre. Zavrni ga. Jela, što je... Gde je otišao za Novi Sad? Pa da snima u Mladince. Jel mu igra ovaj Bretanac? Valjda, ne igra Strahinja, ima ovaj, kako se zove, uletao mu jedan utakmici pa mu se napravio hematom u kolenu, pa je, su mu izvlačili to, tako da sad ne trenira. Ja sam mislio da je rekao i tim povodom. Ne, on s Alenom ide, stalno mu snima. A Alen vodi oblaš. Pa da, ali. Što nisi dodao nič? Bravo. Šta, ofsajd je bio opet? Da. Što nisam? Bravo, još. Bravo, Boldi. Bravo, još, bravo, bravo. Uf. Menjaj stranu. Menjaj stranu. Igraj. Daj dači. Bravo, bravo. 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 Opsed je bio. Bravo, bravo. Vaš je školski primjer napada.
Semafor nam nisu uključili. Ajde, Niđo, ajde. Vrati mu. Brže, daj! Bravo. Da, da, ja! Bravo, ne. Gde idete? Ajde, Neno! Čuču, beži im iz kamere, beži! Skloni se! Ća, ća! 0-0. Ne mogu da snimam od vas. Idite tamo s desne strane, babine. Ajde! Bravo! Bravo! Gurni mu! Bravo! Pa nije mogao, ja mislim i moj igrač. Bravo! Pazi, Neno! Bravo! Faul! Vesa nam sudi. Pa kako? A šta je sad bilo? Pa ko je bio offside? Nisam videla. Ja gledam samo tu gde je lopta. Odu u Novi Sad da snima omladince sa Alenom. Viš da sam ja zadužena. Baš da to vidim. Ne, vidi se slabo kroz kameru. Kako se vidi? Znaš, ja ne vidim na daleko i onda je meni to problem. Ovde mi počinje vremenom da mi se muti kad gledam u telefon. A na daleko kad dignem, onda ne mogu da... Kad gledam van kamere, onda ne mogu da gledam šta snimam. Onda mi smeta naočarima u stvari da gledam u telefon. Evo, on mi je uzeo držač i sad moram ovako. O, teško ovako se snima. Bravo. Vraća nazad. Bliže njemu. Bravo! Bravo! A jebi ga, izašla. Šta stojiš, Nikola?
Djero, uzmi loptu ovu. Gde mi kafa sad? Ba, Ogi! Sad ću da te razbijem. Vrati mi kafu odmah. Gledaj, on pije kafu. Ne vidim šta se... Ajde, beži tamo. Neka ga boli. Bravo. Bravo, Nidža. Ajde, ne... Evo, sad ovo nije offside. Nije. Tu, Neno, tu! Bravo, Neno! Ni tu tamo, ni tu vamo. Još! Bravo, Gošo! Ne tu sad da mu daš, ko zva. Koga čuvaš, gleda onaj pored Nidža koliki. Menjaj stranu, bre. Jebi ga trojica. Poće, super je bio i onu prošlu, kako je lepo igrao, jako. Evo go, nije, ujebem ti, koja sreća. Bravo, Neno, još! Jao! Pazi na kontru. Evo Dača sam. Jao. Dača bio sam ovde u sredini. Ajde, Nenu, tu, Juri. Ne daj, Viktore. Vraćajte nazad svi. E, idi bre. Bravo, Nidžo, još! Mora da izađu na njega.
Da, korner? Nije. Jeste, jeste. Korner. Ovi Sarić, meni je pazio, su dvojci su mi pričali. U kraju te popore operacije. Kaže, 30% daje pare. Neko uzme. Ne. A 70% ide čiči. Jel gol? Faul je bio. Kao kontra faul, to znam. Za šta? Pa i Andrej valjda treba da jede sladoled. Ne samo vas dvojica. Jesam, daću vam. Samo mi se skloni da mogu da izvadim, da mogu da snimam. 60 dinara vam je taj sladoled. 60. Nije. Ruminko. 180. Jes. Zašto nećeš? Kako nećeš? Što ručam. Pa dobro, pa kad ručaš? Ne ručaš još. 12 nešto. 12. Onda ćete i vi kasnije. Čekaj, Andrej, ništa ne vidim od tebe. Beži, beži. Ne, ja želim sad. Dobro, dobit ćeš, sačekaj. Ajde, ćemo ovdje. Šta hoćete sladoled? Da. Hoćeš ti? Hoće, kako neće. Ajde, šta je jedan sladoled, pa neće. 200 dinara. Dobro, dobit ćete 200 dinara. Ja ću da pijam. Evo ti, ajde, idite kupite 3 sladoled. Ajde. Evo Nena! Vršac sam gledao preko YouTube. Fino su, uzeli bod. Pazi leđa! To, bravo! Dobre, dobre. Malo niže. Ne, senior. Ne senior. A, ovaj, pet, četiri, da. Sedmo, osmo ti je to. Sedmo, osmo. Sedmo, osmo. Ovaj, počeli lep odmah u početku, dali gol i za manje od minuta ovi izjednači. Brže, viš da im sredina ništa. 2-1, pa 3-1. Naši smanju na 3-2. Drug, menjaj stranu! 4-2. 5-2. Do kraja naši... Naša, dobro je. Napadali, dođu do 5-4. I bilo je šans jedno 10 minuta i vremena je bilo da se uvlačio. Ali ovi ovdje uvlačili naši, ili ovdje, a nisu snage imali više. Trčali jako dobro. I ga bliže igraču, Niđa. Evo taj mu tu, gled. Ko je njegov uopšte, ni ne znam. Evo se ide desno, levo. A jedan prolaz sam, recimo se desiti. Ali naši su isti. Pa gde će Ninja između tih? Pravi faul tu, bre! Širi! Evo sad Nena! Što bambaju tako? Dačo sam! Ej, jebi ga. Vraćaj nazad! Nema veze, ja.
Evo sad je Nidža sam, još idi ovamo desno, gde će tamo pored njega? Jel naša, jeste? Ne znam šta igra. Ja sam prvo isto mislila da je nazad, ali posle ti kažeš napred, ja kažem polu špit, pa da. Pa možda je morao da... Tu bre! Šta je sad? Faul za nas. Ajde, Trajče sad jedan. Evo ga Nidža, vezuje pertlu. Svaki put vezuju pertlu, svaki 5 minuta, evo. Nervira ga kad mu kao nije stignuto. Pa da, odavde može gol, evo gle. Samo da ne udari u živi zid. Uf, evo ga, bravo! Bravo! Pauza. Da, da. Sad oni misli da su neki. Da, pa kao. Sad damo još jedan pa će bude lakše. Pa ko njega čuva, niko? Ne. Uljma, uljma. Bravo, bravo. Jebi ga da nam je Vukota tu. Daj Nidži, ajde. Gotovo sad, gotovo, gotovo. A kako nema ovde nikog u sredini kod sudije? Dačo treba još da raširi. Brže menjaj stranu. Pazi. Ali ne može, jel ona i uops... Nije. Dobro, može i tako. Rokni, ali nema levu. Sad! Tako, dobro. Jel pipno golman? Nije. Malo jače treba šutne samo. Dobro, ovo je lepo bilo na dodavanje se. Pa levom je bila mu, no, nije mogao levo. Ne, neće levo, ne znam. Šta sad je Nidža prednji vezni? Uf! Stiži, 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 stiži! Brže, bliže, bliže! Tu, tu! Ništa, pusti je. Evo Nidža ti sad tu. Opa. Treba si da dodeš ranije. Opa. Uf. Za malko. Šta korner je?
čuva neko ovoga, niko ne čuva ovaj broj, ko je to, 11. 11-icu niko ne čuva! A Nemanja ide tamo, nema... Evo. On bi trebao već ako je... Pa gledaj, ovi visoki su stani tamo, umjesto da stoji tu. Da. I da pustiš tamo Latko i ovi ostali koji bi mogli da... Da hvati tu loptu. Ovi svi visoki tu nazad. A ko je Luka? Luka je taj tu farbani. Uf, sreća opet. Pa nije valjda opet korner, šta je sad? Opet korner? Aj, oj. Ajde! On je bio, ali sad... Evo Nena! Pa šta, kako si mu to dao? To je htio. Ne. Uf. Čekaj bre, de. Polako, gde žuri? Pa ne znam što je žurio golman. Vraćajte nazad. Čuvaj 11. Ono je Zveki tamo, jel da? Jedan nula. Ćao, ćao. Ćao, ćao. 1-0 za nas. Uj, pa u 11? U 11, ravno. Da, da. Evo, 28. minut je sad. Kažu mi drugo poluvreme, ćao. Nije drugo, bila je pauza za vodu. Aleks je dao gol iz slobodnjaka. Da. Sve snimam. Čekaj, Ture, ta tek sam sad videla. Pa gde Ture igra? Koju poziciju? Ovog štopera? Ne? Ili nije ni bio unutra? Bravo, Dačo. Širi niđo malo. Nije dobro. Treba je da ide tu niđu, pa onda je dao da je povuku igrača i levo ili desno, da je ćušno i gotovo. Uf! Vraćajte nazad! A umjesto Viktora, on nije ni bio unutra. Evo, gotovo imaš leđa. Jebi ga, tako bez veze, gledaj. Juri niđo. Trči malo više, bre. U torbi su. Ste pojeli sladoled? Malo ti ispalo. Daj malo još zemlje. Drži, ajde, beži, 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 beži. Da, imam ja vlaze. Bez veze su sad tri napada.
Možeš, ima, obrišite ruke, a mogli bi i na časmu da ih operete. Samo mi idite tamo desno, nemoj mi ovdje... Mama, malo sam se isplakao. Dobro, nemoj da brišeš, gotovo, ići ćeš kući za jedan sat, pa... Nemoj da brišeš, trenerku ima samo tri maramice. Nije, ona je bila pauza za vodu, tek za 10 minuta je kraj prvog. Nisi znao, ti si rekao drugo polovreme. Pa zato što ste mislili zbog... Ja sam rekao da je tek prvo, samo da je pauza. Ne da vraćaš na... Menjaj stranu! Ajde, povuci! Ajde! Beži, Ogi, beži! Uf, jebi ga, skinemo. Ajde nazad, brzo! Bravo! Bravo! Ja, obezite! Rokni! Ajde, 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 ajde! Bravo! Bravo! Opa! Evo ga! Ja! Kako uspalo da promaši? A ko je to? Čeho promašio? Ja! Kakva šansa u 31. minutu! Od silnog uzbuđenja, jadan! A ko je to šutno? Ne znam ja ko je to. Nole? Ne, ovaj mali. Nije ovo Nole. Pa nije, ne znam. To u plave kopačke? Ne, taj u žute, kako se zove? U žute? Nena? Nena, da. Ja sam mislila da je Nole. Stisni ih tu napred, bre! Ajde, ture! Bravo. Bravo. Pa Nola je promašio, mislim. Bravo. A opsaj, da? Ne znam, nisam ni ja sigurno ko je. Ja mislim da je Nola, ne znam. Bravo! Pazi! Ajde, Nidžo! Ko pa, što ne ide na loptu? Naša, a? Ili njihova? Korne, ne, aut je samo. E, tačno se ovdje kod bandere ne vidi. Opet naša, faul je bio. Ja, o kako ovdje niko? Tu nema nikoga to. Koliko smo imali šansi lepi. Dobro, ovo je vežba, nemaš. Tu bre, Niđo, tu! Bravo, Dačo, još! Ne mori, zašla!
tvoj tricikl izgleda kao da si svi napite kao da si tata Polako! Dača, ti sam! Gotovo sad, evo ovaj se vratio. Brže iznesi tu loptu. Bravo. Evo Nidža. Eno ovaj tu levo, ko je? Nole, Nole. Vraćajte nazad! Ajmo, Dačo! Bliže njemu! Pusti. Evo, Dača sam! Jao, bre! Gle, gle, Dača im opet sam. Pazi leđa! Dobro. Sad idi levo ovamo. Desno u stvari, ne levo. Faul je, dobre. Pa traži pet! Devet, a ne pet. Opet je neko u opsajdu. Šta ti pričaš s ljudi? S kojim ljudi? Bravo! Ajde tu sad! Tu! Tu, tu! Bravo! Još dva minuta. On proba, pa ako može, može. Bliže igrač. E, daj da. Ajde, Nidžo! A to nije njegov igrač, čemu si. Za malo je, evo te. Pazi, offside! A si šutno. Još je mogu da ide dva koraka. Sam je bio, niko nije bio kod njega. Možda bi mu ovaj skinuo, sku znam. Tu ih stisni napred! Bravo!
tako da je. Ja, šov od ovdje. Pa ne može tebi tu da dagla ova dvojica kolika su. Bravo! Ajde, Neno, ajde! Eno Dača! Ujebem ti, Gošo. Ispucavaj. Faul. Pametan faul. Polovreme.